I Stara Pazova će uskoro dobiti etno muze i spomen kuće narodnog heroja Janka Čmelika se rekonstruiše i bit će pretvorena u repliku slovačkog domaćinstva iz 30. godina prošlog veka. Jan Zdihan iz Stare Pazove nije časio časa kada je u pitanju obnova spomen kuće Janka Čmelika u Staroj Pazovi. Pokazao je dobru volju želeći da da svoj doprinos i bez ikakve naknade uključio se u radove na obnovi ovog spomenika. Bog toga da ima Pazova nešto. Koliko mogu da učestvujem, da pomognem. Biće tu još posla, još ću malo raditi. Pošto sam ja u penziji i ima malo vremena i pa eto, hoćeš tako da pomogne malo društvu. Zahvaljujući projektu turističke organizacije opštine Stara Pazova i Zavičajnog muzeja u Rumi, ovo zdanje dobit će sasvim novi izgled, što će svakako upotpuniti i turističku ponudu ovog kraja. Ideja je neka da se prikaže suživot Srba i Slovaka, ali naravno prvenstveno izložba koja će biti otvorena u oktobru mesecu, planirano da bude u oktobru mesecu otvorena, prikazat će eto, 250 godina od dolaska Slovaka u Staru Pazovu i tu će biti naravno izloženi svi oni predmeti koji su obeležili istoriju, koji su naravno sačuvani, koji su obeležili istoriju Slovaka, bit će jedna jedna prednja soba koja će izgledati iz perioda 30. godina. Naravno, ima i starijih predmeta. Poslednjih nekoliko godina Staropazovačka turistička organizacija izdvajala je značajna sredstva kada je u pitanju obnova ove kuće, a završetak radova koji su u toku očekuje se u oktobru mesecu. Gde će biti ovde postavka, muzejska postavka, ozbiljna muzejska postavka sa muzejskim mobilijarom i nakon da se mi na teritoriji opštine Stara Pazova ne stidimo svojih korena i da kažemo da ćemo imati prvi etnomuzej u Staroj Pazovi. Inače, Čmelikova rodna kuća izgrađena je 30. godina 20. veka i predstavlja svedočanstvo o teškim vremenima i ljudskim sudbinama koje je vodila želja i ljubav prema narodu i domovini, navodi se na sajtu Virtualnog muzeja opštine Stara Pazova.